Dragi građani, ovim putem želim da vam objasnim jučerašnju izjavu po znacima navoda koju su prepisali da sam rekao u onom kontekstu kojem prikazuju u medijima. Znači, ni slučajno, na kraju pameti mi nije bilo da prozivam građanstvo da prestanu jesti da bi opstali. Htio sam slikovito objasniti u kakvoj se situaciji nalazi najugroženiji dio stanovništva ove države, a to je da onako mala primanja koje imaju, kad izmire sve obaveze koje moraju, a to su struja, voda, plin, da im ništa ne ostane za dalji život. I kad su me pitali kako će ministre opstati kad nas čekaju poskupljenja nova na jesen, ja sam rekao štedite. Kad su rekli da nemaju od čega šta štediti, ja sam rekao onda vam je ostalo jedino da ne jedete. U tom smislu sam htio reći da je došla do dna kriza, da sam htio prozvati sve lidere ove države, da učine nešto, da se poboljša status ovih građana. Ani na kraju mi pameti nije bilo da budem bahat, da prozivam one najugroženije.